broj one koji pokazuju da imaju veru, većina ih je, jeste. Nastavlja samovereno tihim, čvrstim glasom. Neophodno je da ovo bezglavo bežanje pretvorimo u strategijsko odstupanje. A odstupanje, to je napuštanje rđavih položaja da bi se zauzeli bolji i stekli uslovi za veliko nastupanje Hadrini. Naša je zemlja mala da bismo se povlačili kutuzovski, računajući s vremenom i prostranstvom. Ne zaboravljajte dok sarađujete sa mnom. Naša je vojska seljačka. Ona brani dom i decu. Ona radi za opstanak i život. Za taj cilj srpska vojska sve može i sve sme. Ali njena komanda mora tačno da zna šta toj narodnoj vojci ne sme da naredi. Mislim da do kraja rata nemam ništa važnije da vam kažem. A sada na posao. Odmah da se začne poredak pred mostom na Ribnici. Želim Mionicom da porazi vojska, a ne rulja. Najprije narod da pređe Ribnicu, pa kad pređu žene, deca i stoka, onda nek prelazi vojska. Saviću, pođite na most i zavedite red. Krupan, ugojeno, major, sporo ustaje. Pogledom traži podršku načelnika štaba, pa kaže: dozvolite, gospodine generale, pored mene na Ribničkom mostu potreban je i neko s višim činom. Ne, majore, na mostu sada red ne mogu da zavedu epolete, nego jak i uveren čovek. Staraću se, gospodine generale. Mišić ga posmatra kako teško izlazi. Sluša viku na mostu i večernji napad na položaj Moravske divizije. Sede uz prozor, kroz koji se vidi most na Ribnici i šta se na njemu događa. Treba da se izvrši njegova prva operativna zapovest prvoj armiji. Prva bitka. Ako je izgubi, ko zna šta sutra neće izgubiti. Sutom se zgušnjava. Kraj mosta, major Savić se isukanom sabljom uzaludno nasrće na kovitlac bežanije što se zaglavile na mostu, nad kojim se razležu duge i duboke eksplozije granata, a pušena paljba od kolubare sliva se u tandrkanje hola, u lupu zasrašenog, uzmuvanog kretanja po glibnom drumu i kiši. Major Savić vitla sabljom i tuče vojnike koji kuljaju s mosta, nehajući za njegovu viku i udarce. Pogrešno, naopako, batinašu. Vojnik se u kasarni ošamari zbog neposlušnosti, a ratnik se ne tuče. Tog mučenika sad niko nema prava da ponizi. Haos postaje sve opasniji. Na drugoj obali Ribnice, dakle Švabe nastupaju, šire se gomile nadolazećeg naroda. Više ne čuje i ne vidi majora Savića. Okreće se ka oficirima, koji ćuteći stoje uza zid i oko stolova i posmatruju njegovu zagledanost u most. Dvojicu, trojicu pametnih poslati na most. Odabira takve i kaže im da ne postupaju kao Savić. Gospodine generale, dozvolite mi da vam se obratim. Javlja mi komandant Moravske divizije da se položaj na Kolubari moraju odmah napustiti. Šaba će ujutro izbiti na drum i preseći nam odstupnicu. To ne smije da se dogodi Hadžiću. Moramo omogućiti prelazak vojske i komore preko Ribnice. Tu su dve baterije Moravske divizije. Neka narod sutra pređe most. Da ga ostavimo noća s one strane Ribnice, pa druge nema, gospodine generale. Ako nećemo da rizikujemo zarobljavanje baterije i cele komore Moravske divizije, to bi bilo katastrofalno. Ne smemo narod pustiti da ga sutra robe i satiru. A vi, kada dajete svoje zaključke, birite malo sitnije i srpske reči.
ali nešto moramo žrtvovati. Treba raditi tako da se ništa ne žrtvuje. Okreće se ka prozoru, hvata se za rešetku, zagleda u most. Ako i ova trojica ne uspeju, bitku za most i uvođenje poretka ne sme izgubiti. Poslaći Hadžića, tog elitnog oficira, kakvim ga smatraju u vrhovnoj komandi. Gleda i čeka šta će ona trojica učiniti. Čuje njihove komande koje se gube u blejanju stada ovaca na drugoj obali Ribnice. Tiho mu prilazi profesor Zarija, smeška se u uniformi kao ukradenoj. Lice i usta nabubrili mu želje da progovori. U miru je znao ujutru pred Moskvom da ispriča šta je ugledni Beograd prošle noći sanjao. Poznaje li tako armiju ili bar štab? Sedite, profesore. Osim Kijevice, drugo je u redu. Srećan sam što ste stigli, gospodine generale. A stigli ste u minut do 12, kaže tiho, poverljivo. Rekao bih, profesore, da je nekome prošlo 12, još dok je armija bila na Jagodnji. To sa vremenom zavisi od časovnika i računanja. Različiti ljudi, različiti mi časovnici, svako ima svoje 12. Ovde sam štabski opisar, a pretpostavljate koliko znam strategiju i taktiku. Ali vidim, vidi se. Sada može da nas spase ono njegoševo, neka bude što biti ne može. A ja smatram da su pesnici nazvali nemogućim ono što ljudi jedino treba da čine za svoj opstanak. A srpsko nemoguće, moj profesore, to je, mislim, raditi pametnije od neprijatelja i moći trpeti više od njega. Činiti ono što može da se čini. I svakda više od onog koji je jači. Kad je opstanak u pitanju, za nas Srbe ne znam drugu strategiju i taktiku. Okreće mu leđa i opet se zagleda u most, srčući lipov čaj. Kretanje na mostu samo za trenutak zaustavljaju poslati oficiri, pa pešadija kulja bešnje nezadrživije. Mislim da je sve ovo samo gubljenje nenadoknadivog vremena, gospodine generale. S nesvladanom srdbom, kažemo, za leđima načelnik štaba Hadžić. Neće tako biti, pukovniče. Tamo na mostu mi moramo da zostavimo jedno vreme. Ono na časovniku felcagmajstera Oskara Počareka. Onu stihiju ni mitraljez ne može zaustaviti, ali komandant mora. Treba da odlučite, gospodine generale, kad će i kud će se povući štab armije, dobro bi bilo na miru pripremiti plan. U ovoj prilici i protivno pravilima štab armije večera se neće povući iz Mionice. Ostaćemo ovde do zore. Vojska treba da vidi i narod treba da zna da smo ovde. Na mostu revolverski pucnji. Buknu dreka. Preko reke počinju goveda da riču. Bitka na Kolubari diže glas i pretnju. Prolazeći pored mehane, vojnici izmešani sa ženama, neki sa decom u naručju, prete onima što su ih revolverima zaustavljali na mostu. On to prima kao pretnju sebi. Snaga te pretnje nije jedino u očaju tih vojnika. Iz svega što mu se sliva u vid i misao, što čuje i čega se seća, izbija pretnja bliske propasti. U tu Ribnicu, u koju je od straha pao s brvna, one olujne noći kad ga je učitelj kaznio da iz pećine donese krčak vode, zato što nije mogao drenovakom da tuče druga kažnjenog za krađu oraha, u tu istu Ribnicu može on ove noći posljednji put pasti s mosta. Kuša sudbinu. Mora. I hoće to. Sada je dockan da promeni odluku. Ceo štab bi to primio kao njegov neuspeh.
Prva odluka Papuras, da pošalje Hadžića, sve iz štaba da pošalje na most. A šta ako i oni ne uspeju? Nije trenutak da rizikuje autoritet svih. Samo što se nije smrklo. Tada će biti stvarno nemoguće da se bilo šta učini, pa će svu noć ka rudniku teći očaj i haos poraza. Poći će sam. Sada i na mostu on mora potvrditi svoju volju i proveriti svoju moć. Tu njegova ruka treba da uhvati za gušu, bezglavost i zastrašenost vojske i naroda. Tu panika treba da ustukne pred razumom i hrabrošću. Opet revolverski pucnji, uzblejanje, rikanje, kanonade haubica. Celim severom bukti pešadijska bitka Moravske divizije. Ustaje, odmiče se od prozora i naređuje da mu se spremi konj generala Bojevića. Odbija Hadžićevu ponudu da pođe s njim. Pred mehanska vrata privode mu neistimarenog haljavog vranca. Više nikada ovako konja da ne vidi. Uzjahuje s naporom koji skriva i tera konja ga sredini druma u gumile vojnika koji žure gacajući po blatu. Stoji da ga vide, da mu omoguće prolaz. Čeka da izmučeni i obeznađeni vojnici sa šajkačama natučenim na uši shvate. Pred njima je komandant prve armije. Na mostu traje tuča između civila i vojske. Nailaze oficiri, prepoznaju ga, staju mirno, pozdravljaju. Zastaju i vojnici, blenu, pozdravljaju. Bog vam pomogao, junaci. Zaustavite se na raskrsnici i postrojite se u onom šljiviku. Ne podiže glas. Oni se kao čude, pa polaze neodlučno. Ali se pred njim, ka mostu, procepljuje navala i vidi izgacan drum. On polako polazi tim uskim i kratkim procepom i praćen adjutantom sa strane i dragutinom za konjem. Jedva se useca u taj levak prostora, gustog, pritisnutog nebom, sa živim obalama ljudskim, što će se svakog trenutka survati na njega, izgnječiti ga. Učvršuje se u sedlu, skraćuje zategnute dizgine. S mosta se otkida talas pridošli i preliva mu prolaz i trenutak autoriteta. Potera konja bržim korakom i odlučno se probi na most. Tu se iskosi. Nikad u takvoj opasnosti, nikad na takvoj visini nije stajao. Nad ribnicom, koja kaljava huči pod njim. S druge obale reči se, crkveni zvonik zaboden u strovaljeno nebo, primiče mu se na dohvat korbač. Ima želju da tuče taj ponižavajući strah, što ga ujedinjen sa sutonom na grdi ovu, ustrašila pretvorio sva lica ljudi koji iskošeno i smržnjom idu prema njemu. Pridolaze terani eksplozijom granata, blejanjem ovaca i zapomaganjem žena po obali i na drumu. Naređujem da vojska stane. Stoji narode. Ja sam komandant prve armije. Rulja se naglo, pred neočekivanim ambisom zaustavi i uhvati se pogledom za njega. Zar žene i decu ostavljate za leđima? Sela se švabama ostavili, pa sada decu i stoku na putu da vam pokolju. Kakav vam je to strah, nagrdio dušu vojnici. Mi nemamo kuda bežimo. Mala nam je zemlja da bežimo. Šta će biti s nama ako bežimo? Masa koja ne čuje njegov običan glas i ne vidi ga u svom guranju da što pre, kao za konačan spas, pređe most, svom snagom jurnu u ljude što su zaostali pred njim, ali im se ovi nemo i ugorčeno isprečiše. Zasuzi od nade.
počinje da dela prva armija. Od njih, tih prvi što su ga poznali, pa ne smeju i ne mogu dalje, i žele da ga čuju, polazi talas zastajkivanja, začutalosti i preliva se preko mosta na drugu obalu Ribnice. Zanese ga naglo sažaljenje prema vojnicima, poniženim i neprijateljem i sobom. Vojnici, deco moja, okrenite se. Zar hoćeš baš svi da izginemo? Prekide ga i lakne mu. Zagrlio bih tog brkatog podnarednika. Hoću da nas što manje izgine, podnaredniče, i da svi složno radimo za opstanak. Ginu oni koji beže i ne misle, ostaju živi oni koji se brane i misle. Još nije Švaba ni do Kolubare stigao, a vi ste jurnuli kao da u mionicu ulazi. Skloni se s putu. Šta hoćeš od nas, Mišiću? Idi u Kragovec, u Niš, u Solun idi. Pusti nas da se spasavamo kako znamo. Zabadava smo i do sada ginuli. To su sigurno civili. Traži ih očima. Pod pritiskom rulje most se puni. Sabija, vojnik do vojnika. Nebrijana mrka lica, nagorele šajkače natučene na uši. Ako popuste ovi prvi, preturit će ga s konjem i izgaziti u glibu. Ali ne viče, samo je strog i odlučan. Hoću da moja armija pređe Ribnicu posle poslednjeg izbeglice. Prva armija mora i u nesreći da ostane vojska i da ne strada ovoliko i ovako. Čujete li me, vojnici? Zaglušuju ga povici. Idemo kućama da branimo svoj prag. Državu nismo mogli. Neke brani Pašić i Francuska. Hoćeš li kukuruz u topove? Bos sam. Mrcom sam skinuo koporan, a on mi mali. 3 dana u rakiji živim, a čuturicu bajonetom punim. Sve su mi iz kuće pobili. Zašto da ratujem, generale? Oficiri iz njegovog štaba viču na vojnike da začute i uzvikuju mu ime i prezime, saopštavajući da je on komandant armije. Kazujte svoje muke, vojnici. Nemamo više zašta da ginemo, gospodine generale, niti imamo čime da se borimo. Hoću bar glavu da spasem. Pobogu, braćo, pa ja nisam došao ovamo da vas nateram da izginete. Došao sam da zajednički radimo za naš spas. Treba da se sredimo i grupišemo u čete, bataljone i pukove. Glavo vam jamčim, nećete više bežati. Uskoro će biti kraj vašim mukama. Stiže nam pomoć i granate. Je li to istina, gospodine generale? Kriknu neko kome ne vidi lice. Istina, junaci. Istina je, deco. Ne tražim od vas nikakvo čudo, nego ono što smo svi kadri da učinimo. Polaze mu suze, seže mu se grlo. Ne volim ja ovu zemlju više od vas, niti mi je glava skuplja od vaše. Poslušajte me, pa ćete vidjeti šta će sa Švabama biti za nedelju dana. A šta da radimo? Pustite me da pređem na drugu obalu i pođite za mnom, kaže i silazi s konja. Pruža Dragutinu da izgine i lagano, kako oni uzmiču, ide za njima. Što počinju da se okreću, guraju, prave mu prolaz i jedan po jedan ostaju mu za leđima, pa muvaju Dragutina da zastane s konjem, kako bi oni ljudi, njegovi vojnici, bili što bliže njemu, čoveku, što ih ne grdi, ne preti, ne psuje, što ne liči ni na jednog komandanta. Čovek, otkad se zna i vidi se odmah po svemu, došao u sred naše Sjebanije, kad nam kola niz ulvinu jure, a on se isprečio pred rudu, a može dupe u kraj,
a ne pod granate koje samo što ne pršte po ovom krhljancu, gde se ne zna ni šta smo ni kuda ćemo pod provaljenim nebom, te nam od kiše i zubi i struliše, a sutra će nam mrazi sneg uši i prste da skrate, pa ćemo da ostanemo za navek u rovu i raci istoj možda će biti, kako on kaže, i ako s njim ne bude bolje, i tako kako reče, onda se više ni u koga i ni u šta nemamo da uzdamo. Baš da vidimo šta će i ovaj čovečuljak sa žutim brkovima, što se u novom šinjeru i čizrama do kolena s vrancem, posiljnim i svitom iskurčio pred nas, kad nam se sve smrklo, da ne svane nikad, jer i nema zašta, kad nam je sudbina pseća i do rata i u ratu. Ni oficirima iz armijskog štaba koji im se priključuju ne dozvoljavaju da ga odvoje, pa se boče, lahtaju, zbijaju, nehajući za njihove šaptave zapovesti da ih propusti napred. On korača sasvim lagano, uzdržano, meko, kao da ranom gazi ka zapadu i švapskim divizijama koje mu slamaju zaštitne trupe u prednoćnim jurišima. Možda se sada i odavde sa Ribničkog mosta prva armija najzad okrenula ka Drini i Mačvi i započela napad protiv svog zla da ne sustane dok je Švaba u Srbiji. To mnogi mogu, vidi to, osjeća, nekom u glasu, nekom postasu, kaljavim rukama. Kad bi samo 3 dana spavali u suvoti i jeli toplo, sa kazana, da se odmore do granate i đaci stignu. U duši i glavi im neredi tmuša. Neophodna je jedna pobeda i poverenje u komandu. To, topla večera i miran san. Ispred njega su komora, kolona, izbeglica s fijakerima, stokom. Prešao je na drugu obalu, na drumuje. Pominjući njegovo ime, vojnici se gušaju za ženama i civilima koji nasrću da što pre prijeđu most. Komandiri, postrojite čete na levu stranu, ka ciganskim kućama. Neka se artiljerija i komora skloni na desnu stranu druma. Narode, pričekaj malo, kuci navro. Vojska je s tobom, vojska te štiti. Komandiri trkom silaze u njive i kupu sišta na obali reke, izvikujući imena svojih četa. Vojnici ga gledaju, iščekuju nešto, silaze sporo, nevoljno. On stoji na sred druma, opholjen oficirima. U mionici, po kućama, pripaljuju se lampe. Kiša ne prestaje, ni artiljerije od Berežića, ni puštena paljba od Kolubare. Zadržati sve, smiriti tu izbezumljenost, uveriti ih za trenutak da ne treba bezglavo bežati, nego se u redu povlačiti. Na obali, pored goli topola, polako se obrazuje sroj vojnika. Začinje se poredak. Raste krivuda u kukurzištu, goji se u sumraku. Već je četa. Može li nešto hrane i rakije da se podeli vojci? Pronađite kako znate, Saviću. Okupite intendante. A vi, Milosavljeviću, pomozite artiljeriji i komori da se srede. Pitajte ima li stoka hranu. Neka se uzme u mionici kod koga se nađe. Odbežanije most da pređe najpre stoka, pa za njom svi što pešače. Onda kola. Valjevski fijakeri neka krenu poslednji. To čuju oni iz fijakere i gunđaju. Neće s njima da se objašnjava, gleda kako se na obali obrazuju prvi bataljoni Moravske divizije, kako se sakuplja puk, kako se sređuje divizije, raste prva armija. Palite vatre, komandiri, nek se okreju ljudi, uskoro će i nešto hleba stići. Pripaljuje cigaretu.
Duž ovale ribnice, u pomrčini, lome se vrzine, slamaju baštenske ograde, čupa prošće, niču vatre s mukom jedva. Red vatara gasi kiša. Ka njima se sablasno povijaju topole i vrbe, iza kojih huči mrkla nadošla reka. Mostom prolaze žene i stok. To je hteo. Gospodine generale, smem li da zasviram u sviralu? Šapuće mu Draguti. Imaš je i znaš da sviraš. Začuta, da svirkom ne uvredi nesrećene, ali mnogi će to doživjeti kao inat, a inat je srpska moć. Dragutin dobro zna šta je sada potrebno vojniku. Raspali, Dragutine, što ih da možeš. Ovaj iz torbe izvlači sviralu i počinje neku ravničarsku pesmu, nesigurno, drhtavo. Žene iz jarka kletvama i psovkama na srću na svirača. Samo ti sviraj, Dragutine, ti si mi sada haubička baterija. Dragutin svira sve glasnije i sigurnije. Čuju ga vojnici što se postrojavaju i u stroju povijaju ka vatrama na obali reke. Ljute se neki, svira i viču drugi. Dobro je, šapući i puši. Na most počinju da nailaze seljačka kola i goveda. To je hteo. Sklanja se na obalu, staje pored kamenog mosta. Kiša sipi. Komandiri i vodici izvikuju komande svojim četama. Zagledani u njih. Još nema dva cela bataljona. Rastu, ali sporo. S muhom silaze vojnici iz ruma, izmešani sa izbeglicama. Dao bi narednički čin vojniku koji bi se sada nasmejao glasno. Za šalu dao bi medalju. Dragutin svira kolo. Neki komandir glasno psuje i preti. Ne preti sad, šapuće. Kad bi im ovako mokrim i porzevnim razdelili po porciju vrućeg pasulja, ili da im se bar po čuturice rakije napuni. Silazi se nasipa i gazi kuplišištem, pa u dubokom blatu lagano prolazi pored postrojenih vojnika, pogurenih i skočanjenih pred plamsa ima vatara, koje se muče na kiši. Ne vidi im lica i to mu smeta. Valjda oni njega vide, pa i pozdravlja i sporo i tiho, jedva ga čuju. Govori, zemlja nam je mala, nemamo kuda bežimo. Švabe nisu nagrnile u Srbiju da uklone nepravde i nevaljatne ljude, nego da u korenu zatru srpski narod. Zamislite, sinovi, šta se sada čini u selima i varošima koje su nam osvojili. Još je gore i crnje nego je letos u Jadru i Mačvi, zato što smo ih onako pomlatili na ceru. Vojnici ćute. Za leđima im huči nadošla ribnica. Čuo bi im disanje i cvokot, da ne galami reka i da dumom ne narasta kloparanje municijskih kola, škripa i tandrkanje topovskih kara. On malo diže glas. Ako hoćemo da živimo, moramo da izustavimo i najurimo preko Drine. A to možemo. Glavovom jamčim, deco i braćo, možemo. Vojnici redom kašru, prozebli, bešinjela i cokula, mokri 10 dana i 10 noći u libu i rovu. Kad bi im se skuvao bakrač vruće rakije, pa dobro zašećerio, zove komandante bataljona. Slušajte, ljudi, vojska mora sad nešto toplo da pojede. Pošto nemamo vremena da im skuvamo pasulj, pošaljite intendante u Mionicu pokazane i rakiju. Džak šećera da uzmu od dućanđije. I neka se ovde, da oni gledaju, najhitnije što se može skuva vruća rakija i razdele ljudima. Vraća se na drum. Vidi Dragutin svira iz inata. Psuju ga starci i žene. I artiljerci neka budu ljuti i uvređeni, neka mrze koga hoće i sve na svetu, samo nek ne budu tučeni i očajni.
U Kukulubare prestaje puštena paljba. Artiljerija još dejstvuje iza Brežđa. Ako noćas ili sutra do podne Švabe preseku ovaj drum, odstupnicu prvoj armiji, ko zna gde će i kada će ih zaustaviti. Idući jarkom, pored municijskih kola, vraća se u mehanu, praćen oficirima koji ćute. U mehani seda uz razbuktalu peć da se osuši i ogreje. Prema škiljevoj lampi vidi osmehnuto lice profesora Zarije. Smestio se tako da može da se vidi i pozove. To je jedino nasmejano lice koje je sreo danas od Kragujevca do Mionice i u posljednjih nekoliko dana. Jedino. Se male anđe uvek smačet mu naručju, praći će oraha i struganika, prinose mu Lilipov čaj, zove profesora Zariju bliže i nudi ga čaje. Načelnik štaba mu saopštava da je neprijatelj dva puka i tri haubičke baterije čvrsto stao na levu obalu Kolubare. Mislite li da je nameran u zoru da pređe Kolubaru? Pita da čuje još nešto posle takvog izveštaja. Uveren sam da hoće. Ćuti. Ako se to dogodi, nastaće velike nesreće. Pašće komora, teška artiljerija, porobit će sila narod. Armija će se još više zamrsiti, zgomilati i rasuti pod Suvoborom. A tada će biti još teže da se nešto učini. Šta je s tim našim prokletim saveznicima, gospodine generale? Ako ne misle na Beograd i Kragujevac, valjda im je stalo do Soluna i Dardanela. Use i u svoje kljuse, profesore. Obresnu se da svi ćute. Čuje blizak pucanj puške. Osluškuje drumom krklja komora i bežanija. Opet pucanj puške ka mostu. Natalj štaba šalje svog ordonasa da izvidi ko to puca. General Misi se odlučuje da odmah pođe na položaj ka Kolubari i učvrsti zaštitnice. Ni po koju cijenu ne sme pustiti Švabe da mu sutra preseku drum Mionica, Gornja Toplica. Traži još jedan Lipov čaj da pa da pođe. Oficir koji izišao da izvidi pucnje vraća se s Dragutinom. Kaže preglasno za ćutanje oko peći. Iz pomrčine na njega, pokazuje na Dragutina, čije izubijano lice zbunjuje štabske oficire. Baš na tebe, Dragutine, pita ga general Mišić. Dva put na mene, dok sam svirao iz mraka. General Mišić se zagleda u žar, što viri iz peći. Ta dva kuršuma iz pomrčine ispaljene su na njega, Živojina Mišića. Ćuti malo, kaže. Pa kad zrelo razmislim, Dragutine, nikome sada i nije do svirke. Ustaje. Hajdemo da obiđemo zaštitnicu Moravske divizije.